znam koliko svrh ima što ti ovo sada pišem, jer je 10 dina prošlo kako presto si da dišeš. Hteo malo više, i ono malo glišem, pa zbog parčeta papira poraze počeo da nižeš. Nisam znao šta te je navjelo na ta sranja, i posle ovih 10 godina često te sanjam. Al da pređem na stvar, jer verovatno se sad pitaš kojim razlogom ti pišem ako uopšte ovo čitaš. Vidu ti ortak, soliter pored parka, iznad premijera jeste video sam Darka. Kad je bano do BG-a na par dana za Novaka, sad da ima divnu ženu, u Vegasu je šljaka. Pričao mi je satima o svemu što ste radili kad pravili ste sranja i kako ste se vadili. Soma ludih priča nema koju nije takao, no ja sam se smeo, pomalo mi se plakalo. Jednoga dana srećemo se opet, negde tamo, negde tamo gore. A toga dana sveti se svog rata, kada bude zakucao na vrata. Neki odgovore tražim još od kada si sa Hristom, a tek sam sada pročito tvoje posljednje pismo. Što šta znali nismo, a sad smo s tim na čisto. Znam šta te je sjebalo kad si najviše blisto, kao samo ubistvo na koje nisi pristo. Da znam da zvuči glupo, al to mu dođe na isto. Pa pravio si greške, ali nekako sa smislom, jer sada shvatam, shvatio si, sve je bilo gistro. Brate, ljudi su pički i najbliži te sjebio, jer na ovom hladnom svetu svako gleda samo sebe. Vidiš Čale, Keva, Steva, svi su kut, sve je do jaja. Steva video je neku ribu, kaže ista Maja, držala je svoga klinca, a bilo mu je glupo da joj priđe. Kaže nije bio siguran da pita. Brate, nisam ni znao da ti je nosila klince, sad zamišljam te blizance sa mnom, njihovim stricem. Jednoga dana srećemo se opet, negde tamo, negde tamo gore. A toga dana sveti se svog rata, kada bude kako je u raju, da li isto ko u kraju, da li je bolje nego ovde ili tu počeci staju. Reci kako je Marina, da li možda viđaš babca, da li tu imaš ekipu ili živiš život samca. Da li imaju kazinu i košarkaške terene, da li gasiraš kolica, reci kakve su im žene. Dosta toga se desilo, mada ne bi ti se svidelo, al kapiram da tu od ozgu sve se dobro videlo. Bombe nad Beogradom i obilje afera, zatim otimanje Kosova, ubistvo premijera. A što se tiče mene, ne bih mogao da kukam, da je loše, brate, cool je. Držim rep u svojim rukama, živim svoje snove, guram taj fakultet, gledam da se klonim sranje i da hodam pravim putem. A ti mi budi pozdravljen i znaj dok svet se vrti, kroz pesme koje pišem tvoje ime će se čuti. Jednoga dana srećemo se opet, negde tamo, negde tamo gore. A toga dana se svog rata, kada bude zakucao na vrata. Jednog dana srećemo se opet, ali ne ovde u kraju, nego negde tamo gore. A do tada ako možeš, ovo je mjesto za brata, ne zaboravi da otvoriš kad zakucam na vrata. Da li me čuješ? Jednog dana srećemo se opet, ali ne ovde u kraju, nego negde tamo gore. A do tada ako možeš, ovo je mjesto za brata, ne zaboravi da otvoriš kad zakucam na vrata. Da li me čuješ?